Dobar dan, još jednom. Svima onima koji su se priključili naknadno nakon mog javljanja. Eto, još jednom bih da pozdravim sve i da ponovim da ukoliko tokom webinara budete imali bilo kakva pitanja, možete to uraditi, odnosno postaviti pitanja putem četa, a takođe ćete to moći da uradite i nakon što kolega Lazar Miletić završi svoju prezentaciju. Kao što sam rekla, pored mene sa strane M&I Systems Group su tu kolega Igor i Lazar, pa bih reč da prepustim kolegi Igoru da vas pozdravi i kaže vam nešto više. Hvala Sonja, dobar dan svima. Za one koji me ne poznaju, ja sam Igor Kecman, Client Success Representative kompanije M&I Systems Group i dolazim iz predodeljenja prodaje. Pre svega takođe želim da vam se zahvalim svima što ste se danas pridružili našem webinaru. Cenimo što ste odvojili vreme da čujete više o RPA tehnologiji i kako je mi primenjujemo kod nas i kod naših klijenata. Kompanija M&I Systems Group već jedan izvesni period pruža uslugu implementacije RPA tehnologije i ponosni smo što naši klijenti ovu uslugu imaju pod našim krovom. Tokom ovog perioda mi smo stekli značajno iskustvo implementacije RPA rešenja i danas želimo da vam približimo šta je to robotska automatizacija procesa, kako funkcioniše ona i gde smo i na koji način primenili kod naših klijenata. RPA ili Robotic Process Automation ili kako mi u M&I Systems Group volimo to da zovemo digitalni radnik, je tehnologija softverskih robota koja olakšava radnicima da obavljaju svakodnevne, repetitivne, monotone i vremenski zahtevne zadatke brzo i bez greške. Ja ću sad da istaći neke od glavnih prednosti RPA tehnologije, a to su brza implementacija. RPA tehnologija se može implementirati u samo nekoliko nedelja, dok za razliku od toga tradicionalni projekti često umeju da traju od 6 do 12 meseci. Takođe, finansijski je pristupačna, kako za implementaciju, tako i za održavanje, a klijenti vrlo često beleže brz povratak investicije. Skalabilnost, RPA se lako može skalirati kako bi odgovarao potrebama rastućeg poslovanja kompanije, omogućavajući vam da se prilagodite tržišnim promenama bez velikih ulaganja. Ova fleksibilnost omogućava organizacijama da efikasno proširuju svoje operacije, dodaju nove funkcionalnosti i optimizuju postojeće procese, čime se smanjuje vreme reakcije i povećava konkurentnost vaša na tržištu. Integracija sa postojećim sistemima. RPA se može lako integrisati sa vašim postojećim sistemima bez potrebe za značajnim promenama infrastrukture ili poslovnih procesa, što omogućava da se RPA implementira kao dodatak već vašem postojećem poslovanju. Tokom današnjeg webinara mi ćemo vam predstaviti konkretne primere onog što smo postigli u raznim poslovnim procesima koristeći digitalnog radnika. Međutim, ono što je važno i što želimo da napomenemo da nas to ne ograničava. Nakon ovog webinara mi ćemo biti otvoreni za jedan razgovor sa vama, odnosno kako smo mi to nazivamo discovery fazu, kako bismo zajednički identifikovali procese koji su vama zanimljivi i koje možemo da automatizujemo. Svim učesnicima webinara poslaćemo newsletter nakon webinara u kojem ćemo navesti kako nas možete kontaktirati da bismo dogovorili individualne analize radionice discovery sesije, naravno ukoliko budete zainteresovani. Takođe u newsletteru ćemo predstaviti i posebnu ponudu koju smo pripremili samo za vas učesnike ovog webinara. Ne bih želeo da oduzimam vreme našem kolegi Lazaru, vođi tima našeg RPA odeljenja, koji će vam predstaviti detalje. Prepuštam mu reč i radujem se zajedničkom istraživanju sveta RPA tehnologije. Izvoli Lazar. Pozdrav svima i od mene. Nadam se da vidite prezentaciju. Repalo bi. Ništa, evo da vam poželim pre svega dobar dan, da vam se zahvalim, eto i ja što ste izdvojili vreme da čujete nešto više. Kolege su dali već neki uvod, tako da ja ne bih previše tu dužio. U suštini ono što će biti neka agenda danas je da prođemo neke osnovne stvari, da vas malo upoznam sa tehnologijom i to će biti, ajde da kažemo, neki manji blok samog webinara, ovaj veći deo ćemo posvetiti nekim konkretnim primjerima koje smo radili kod nekih klijenata, tako da možete konkretno da vidite šta to sve robot može pre svega da radi, koje su te neke prednosti za vas. Evo počet ćemo od nekih osnova, pre svega kad pričamo, mi zovemo digitalni zaposleni, šta je pre svega digitalni zaposleni, ono što je važno prvo da kažemo, to nije fizički robot,
to je jednostavno software koji se konfiguriše lako kod vas i može da se postavi na postojeću infrastrukturu i na taj način može da preuzme neke aktivnosti koje obavljaju vaši pre svega zaposleni. I pre svega, evo Igor je naveo neke prednosti, ja ću proći možda malo samo neke tu detalje, ali u suštini šta to znači za vas? Bolja optimizacija, znači resursa pre svega, to znači da ćete jedan deo tih repetitivnih poslova koji vi radite, možda koji neki vaši zaposleni rade svaki dan ili vi, moći da prebacite zapravo na robota. Ono što Igor naveo, ta brža implementacija, neki prosek naše implementacije pre svega je 3 do 4 nedelje, tako da to je neki prosek koliko nama treba da negdje implementiramo 3 ili 4 različita procesa za vas. Veća tačnost, znamo da ljudi generalno kada rade, posebno u nekom drugom delu dana se umaraju, možda češće prave greške, zapravo kod robota to nije slučaj, znači imamo tačnost, slede pravila, tako su programirani i zapravo nikada ne greše. I ono što je, da kažem, karakteristično, znači imate ga na raspolaganju da radi 24/7, vidjet ćete i posle neke procese koje rade noću ili se izvršavaju vikendom i tako dalje, tako da samim tim robot nema nekih ograničenja, znači možete ga koristiti 7 dana u nedelji, 24 časa svakog dana kad god to treba. Što se tiče sa čim sve robot može da radi, i mi ono što zovemo digitalni radnik, znači on može da komunicira sa različitim sistemima baš kao i čovjek. Znači ne znam da li koristite, verujem da imate i više, neki od vas imaju više aplikacije u svom portfoliju, ali da li je to neki ERP sistem Mist Open ili nebitno SAP ili Navision ili da koristite neki DMS, bilo koja zapravo aplikacija koju možete vi da pokrenete kao čovjek, da li je to desktop aplikacija, web aplikacija, nema nikakvih ograničenja, robot može zapravo da radi s njim. Bilo šta što imamo na webu, web sajtovi, rad sa bazom podataka, rad sa Word dokumentima, sa PDF dokumentima, rad sa mailovima, sve to nešto što robot zapravo može da radi. Šta pre svega, evo da krenemo kroz neke primere u suštini, šta su to koraci koje on može da izvršava, znači može da radi neku web pretragu pre svega, znači ukoliko treba da uđe neki sajt, da nešto skine, recimo neke informacije, na primjer, i da vam napravi neki izveštaj, da li je to, na primjer, neke akcije sa nekog web sajta, popusti koji ima vaša konkurencija ili slično i da se napravi neki izveštaj, to je nešto što robot može da uradi. Da se poveže pre svega s bilo kojom aplikacijom, da li je to, da kažem, kroz user interface, onako kako i vi ulazite i logujete se u aplikaciju, ili možemo također da se povezujemo preko bilo kog API sistema. Da popunjavamo bilo koji formular, neke proračune da radimo, bilo koju ERP, DMS formu, CRM formu, transakciju, da radimo neku konverziju podataka, prijem i masovno slanje mailova, da izvlačimo neke različite podatke, znači da izvršavamo pre svega neke komande nad bazom, znači sve su to neke aktivnosti koje ovaj robot može da izvrši. Što se tiče te neke primjene, pre svega mi imamo negde oko 100 implementiranih različitih procesa. Ovdje smo izdvojili nekih par koje često radimo i obično su to, da kažem, i više različitih sektora, ali generalno nešto što često radimo kod klijenata, recimo u ljudskim resursima i u obračunu plata, pre svega obrada zahteva zaposlenih, na primjer. Često imamo da zaposleni traže neke potvrde za banke, administrativne zabrane ili potvrde za kredit i slično. Negde smo pokrili da ljudi pre svega na nekim portalima koji imaju interno unose te zahteve, robot preuzima zahteve i za HR aplikacije izvlači sve te podatke i izvlači tu potvrdu i formira tu potvrdu koju na kraju vraća na taj zahtev i vraća zaposlenima zapravo. Radili smo automatizaciju, znači kroz centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja i danas ćete vidjeti recimo demo tog procesa. U računovodstvu i financije od nekih prostih procesa kao što je učitavanje kursne liste do knjiženja kompenzacija, nekih
kontrolnih izveštaja sa SEF-om i sistemom koji postoji, do knjiženja nekih standardnih tipskih faktura koje ćemo proći danas. To su sve neki zapravo procesi koje smo radili. Naručivanje recimo i dopuna do optimalnih zaliha, iz dela nabavke, fakturisanje, to je često nešto što radimo, tako da sve su ovo neki procesi koje radimo. Naravno, imamo neke gotove procese, dosta smo radili, ali ono što je važno da kažemo, mi često radimo ono što zovemo tailor-made procesa, znači sednemo sa vama, vidimo šta je ono što vama treba, gde možemo da vam pomognemo i formiramo proces spram vaših potreba. Tako da apsolutno prilagođavamo, da kažemo, taj proces na način kako vi radite, pri čemu naravno uvek gledamo da neke stvari automatizujemo i da kažem da se taj proces što brže obavi. Ja ću proći sa vama sad kroz nekoliko procesa koje smo radili u praksi i mislim da ćete na taj način najbolje steći neku sliku u suštini šta sve robot može. Imamo danas 5 procesa kroz koje ćemo proći i budite slobodni, evo već posle prvog procesa možemo da se zaustavimo i da postavite neka pitanja. U suštini jedan od procesa koji radimo to je slanje IOS-a i sad tu pokrivamo pre svega i za kupce i za dobavljače i za avanse. U suštini i ono što je često kada pričamo sa klijentima generalno, znamo da imamo tu zakonsku obavezu da jednom godišnje šaljemo IOS i obično se to radi negde na početku godine za prethodnu godinu ili kako ko ili neko krajem godine, ali u suštini imamo, obično to bude u nekom periodu kada imamo dosta posla oko prenosa i početnih stanja i svega, i obično to firme rade jednom godišnje. Međutim, nakon automatizacije ovdje imamo generalno mi apsolutno računovodstvo i ljude koji to rade oslobodimo ove aktivnosti i obično ono što ljudi preferiraju, kako je sad naše iskustvo kada implementiramo ovaj proces, obično klijenti traže da više puta tokom godine pustimo slanje IOS-a kako bi možda tokom godine se usaglasili svoja stanja pre svega sa klijentima i samim tim imali manje posla na kraju godine kada je, da kažemo, onako veće gužve, kada ima više nekih aktivnosti. U suštini, taj proces imamo različite, da kažem, scenarije koje smo kreirali za različite klijente, ali ovo je neka generalna slika šta se dešava u tom procesu. Znači, mi obično smo sa klijentom dogovorili da oni postave šifre partnera za koje žele da im se pošalje IOS. Naravno, možemo tu staviti da robot izvuče, imamo i kod nekih klijenata da robot izvuče taj spisak na osnovu nekog izveštaja i on služi kao osnova, ali mnogi klijenti kažu imamo mi puno, ne želimo svima da šaljemo uvek sve, želimo najvećim i glavnim kupcima da češće šaljemo, tako da obično definišemo neki Excel da oni samo upišu tu šifru partnera za koje oni žele da se IOS pošalje. Nakon toga robot, vidjet ćete sad na snimku, u suštini popuni podatke i izvuče email iz pre svega šifarnika poslovnog partnera, tako smo predefinisali i u suštini kada izvuče taj email pokreće štampu i tu štampu šalje na taj email. Ono što je važno, pošto znamo da šifarnici nisu generalno, desi se da šifarnici nisu zapravo možda sređeni, mi tu pokrivamo znači različite scenarije. Robot kada izvuče mail i šifarnika poslovnog partnera proveri da li je on u odgovarajućem formatu i kada pošalje mail uvek znamo šta je se desilo. Da li mail nije otišao ili jeste, jer može se desiti, ne znam, da mail ne ode, da mail server vrati neki odgovor zbog mail adrese, da mail nije otišao, sve to beležimo negde i znamo šta je se desilo u svakom trenutku, znači da li je taj IOS otišao, nije i samim tim to šaljamo na kraju na nekom izveštaju. Ja ću vam pokazati kako to izgleda u suštini. Vidjet ćemo sad jedan demo, ovo što vidite sada je kako izgleda kada robot izvršava taj proces. Evo vidimo, otvara se MIS2 Open, robot popunjava login formu pre svega, ovo je vama sve poznato i otvara zapravo ovde konkretno izveštaj gde imamo pregled otvorenih stavki kupaca i u suštini unosi se konto, 20 kupac konto, negde unosimo konto, negde ne, sve zavisi, ovde sad presek na zadati datum se čekira, unosi se konto, kupci u zemlji i on izvuče, bira se odgovarajuća štampa, ovo sve, kažem, radi robot.
I nakon toga on čuva tu štampu i u pozadini, znači pre svega SQL upitom izvuče tu mail adresu i šalje mail. Ono što vidite recimo ovde, znači vi ne vidite da je robot poslao mail jer on ima neke svoje ugrađene komponente koje mu omogućavaju da on u pozadini odmah spakuje ceo mail, ne treba da otvara Outlook i nešto, već ima komponente koje mu omogućavaju da to dosta brže radi nego što bi radio zaposlen. Tako da i sa rad sa Excel failovima i rad ovako sa mailovima, slanje mailova, sve on to jako brzo izvršava. I tu dobijamo na nekoj brzini u suštini. Evo ovde je sad za drugog kupca. I on tako redom ide kroz tu listu i zapravo šalje zapravo sve IOS-e na mail. Ja bih napravio evo malu ovde možda pauzu da vam dozvolim da pitate nešto koliko imate pitanja za ovaj prvi deo, pa ćemo preći dalje na naredne zapravo procese kroz koje ćemo proći. Evo izvolite ako imate nekih pitanja, sada ostavljam neko vreme da možda pitate sad. Ok, ako nema, evo ja ću nastaviti dalje pa ćemo napraviti još par puta, da kažem, neku pauzu pa da postavite slobodno još neka pitanja. Sljedeći proces koji ću vam pre svega pokazati tiče se knjiženja tipskih računa. Šta smo negde primetili radići sa različitim pre svega klijentima, da imamo jedan broj faktura koje su tipske i koje se ponavljaju svaki mesec i koje bi mogli da automatizujemo i da imamo negde predefinisana pre svega pravila kako će se knjižiti te fakture. U suštini, negde u početnoj analizi sa klijentima mi negde dođemo do 20% svih, recimo ovde pričamo o ulaznim fakturama, da 20% nekih ulaznih faktura koje oni imaju, da ima negde 20% je tih koje oni mogu da automatizuju na ovaj način. Svakog meseca izvršavamo ovaj proces i negde ono što je važno da kažem da mi napravimo takav sistem da ukoliko sutra vi negde pronađete i neki novi, pre svega nekog novog partnera ili račun koji mislite da može da se automatizuje, vi samo dodajete zapravo u tom nekom Excelu gde mi definišemo pravila, taj jedan red i robot na osnovu toga, da kažem, bez neke naše intervencije nastavlja da obrađuje. I ono što je naše iskustvo da obično krenemo od toga da bude nekih 20%, međutim kasnije korisnici taj broj se negde i kasnije poveća. I sad u suštini kako funkcioniše taj proces? Mi ovde imamo, radeći pre svega sa našim ERP-om, imamo jedan deo iskustva, ali radili smo i sa nekim drugim sistemima. Negde gde je, da kažem, sa SEF-a sva ulazna dokumentacija, znamo da kod nas dolazi u dokument delovodnika, u MIS-u, ali radili smo i sa drugim DMS sistemima gde, da kažem, u DMS-u stignuti ti zapravo dokumenti sa SEF-a preuzmu se, onda se radi neka vrsta odobravanja i tek kada se odobre ti dokumenti, kao i kod nas u delovodniku kada se odobre, mi onda uzimamo zapravo to za dalju obradu. I kako to funkcioniše? Znači stigne preuzme se dokument sa SEF-a, da se na odobravanje, završi se odobravanje, ajde da kažemo da se taj dokument odobri, robot uzme taj odobreni dokument i onda ima jedan Excel koji smo definisali sa klijentima gde u suštini u tom Excelu imate neka pravila za knjiženje. Da li je to neka vrsta troška, organizaciona jedinica na koju ide taj trošak, mesto troška i tako dalje. I onda robot kombinacijom tih inicijalnih podataka koje ima u DMS-u, kao što je na primjer, ne znam, uvek sa SEF-a preuzmete, imate iznos te fakture, imate za kog je naravno partnere, imate neke datume, promete i tako dalje, datum prometa, datum valute, znači to su neki podaci koji vam stignu, uzmemo te podatke, uzmemo podatke gde nađemo pravila po vrsti troška za tog partnera i kad nađemo to pravilo u Excelu, onda dalje radimo, popunjavamo pre svega ulazni račun i onda imamo dva scenarija, ili knjižimo taj dokument ili snimamo. A sad ide pitanje zašto nešto knjižimo, zašto snimamo, mi sve definišemo u tom Excelu, jednu kolonu gde mi se dogovorimo, ne znam, ako upišete u tu kolonu 1, robot će knjižiti taj dokument, ako stavite 0, snimamo taj dokument. Zašto? Pa dešavalo se da imamo recimo neke specifične račune gde imamo više, da kažem, stavki na tom računu
usluga i onda je potrebno uraditi neku raspodelu i tako dalje. I mi smo onda napravili da robot popuni fakturu sa svim nekim osnovnim tim podacima i da popuni neku defaultnu vrstu troška, onda dalje zaposleni samo ako ima potrebe raspodele taj trošak. Tako da to je još jedan zapravo scenarij. Evo preći ćemo na demo konkretno. Isto imamo naš MIS2 Open, znači ono što u suštini, ono što se dešava, robot znači uzeo taj spisak, našao u Excelu pravilo za taj račun i on otvara ulazni račun usluga vrednosni i on sad prvo što radi pozove se na delovodnik, to je dokument prethodnik MIS2 Openu, i on povuče neke podatke, međutim on sad kombinacijom čitanja iz tog Excel fajla čita ta pravila koja su definisana, iznos ima u delovodniku i on će sad kombinacijom, da kažem, svega što je pročitao popuniti ovaj dokument. Evo on vrstu troška pročita i kreće dalje analitike da unosi, sve analitike ima u tom Excelu, smo to predefinisali i nosioc troška i slično. I na kraju unosi iznos koji ima već u delovodniku raspodeljen. I ovo je samo, kažem, primjer. Nakon što se taj, kažem, dokument popuni, šalje se zapravo izveštaj i tu se završava negde taj proces. Samo popunio intro šifru plaćanja. Znači, postoji kombinacija pravila. Jedni podaci se uzimaju iz delovodnika, nešto smo predefinisali u tom Excelu i kasnije, da kažem, vi kao korisnik održavate taj Excel, znate šta robot čita iz tog Excela, dogovorimo pravila i onda vi kad imate potrebu samo dodajete novi red sa nekim novim pravilom ko želite za nekog novog partnera, za neku novu vrstu troška, koliko vidite način da se to automatizuje. Evo ja mogu i ovde da zastanem, ne znam da li imate nekih pitanja, nešto da prođemo pre nego što pređemo na sledeći proces. Ništa, nastavljamo dalje, pa evo zaustavit ćemo se onda na kraju da pitate ako vam se nešto, da kažem, pane na pamet. Evo pokazat ću vam jedan proces iz HR-a, ovo je sad više bilo nešto vezano za računovodstvo i financije. Pokazat ću vam jedan proces iz HR-a, pre svega znamo da kažem, sve firme koriste zapravo KROS, odnosno Centralni registar obaveznog socijalnog osiguranja i u suštini ono što smo mi imali kod klijenta generalno, da oni negde, ovo je interesantan proces za klijente koji imaju, da kažem, velike fluktuacije, pre svega u svojim kompanijama, znači negde na mesečnom nivou smo imali klijenta da imaju negde oko 500 promena koje moraju da urede na KROS-u portalu. Da li su to prijave, odjave, promene ili prijave člana porodice, znači pokrivamo sva 4 scenarija. I ono što, da kažem, su oni imali da obično to rade 2-3 dana krajem meseca i oni su bili zaduženi da evidentiraju zapravo ove promene i negde kad smo završili samu automatizaciju štedeli smo im negde 6 radnih dana u HR-u i u suštini neutralisali smo ove pikove koji postoje krajem meseca. U suštini na samom portalu, znači mogu se uraditi 4 promene, prijava, odjava radnika, promena, znači neko produženje ugovora i prijava člana porodice. Znači sve 4 aktivnosti pokrivamo pre svega sa robotom i suština svega je da robot izvuče podatke, znači koji su mu neophodni, popuni te forme na KROS-u portalu, uradi registraciju i na kraju šalje izveštaj, obrazac vam stiže zapravo na mail, direktno od KROS-u sam šalje, tako da evo mi ćemo proći kroz samo jednu transakciju da ne prolazimo kroz sve 4 u suštini, ali evo mislim da ćemo ovde proći kroz prijavu da vidite u suštini kako to funkcioniše. Otvara se, ovo je, da kažem, stara verzija portala, sad ima i novo i to imamo pokriveno. Ništa, ide se obveznik identifikacije, znači robot unosi PIN, karticu ima povezanu na tom računaru i onda kada uđe zapravo unosi PIP te firme i ide prijava i krene da popunjava sve podatke koje preuzu. Znači nešto je predefinisano, na primjer ovaj osnov osiguranja nam je uvek 101, a neke stvari već čita zapravo iz aplikacije.
I ono što je jako važno da kažem kako radimo ovaj deo, u suštini robot sad popunjava podatke, sve vidjet ćete, radi po principu da briše i unosi podatke, znači ono što imamo tu, da na kraju kada se ovo završi, obično vraćamo u HR sistem, ovde konkretno radimo sa web servisima, znači vraćamo u sistem informaciju da smo završili prijavu i tako dalje. Tako da nije potrebno da neko proveri na krosu šta je sve urađeno i tako dalje, već direktno vratimo u HR sistem pozivanjem određene API metode da je to završeno i, kažem, koristeći sam zapravo HR aplikaciju možete doći do informacije da li je proces završen ili nije. Evo ovde gledam odjavu konkretno, znači tu se malo razlikuje gde sam proces od prijave unosi se, znači imamo ovoga radnika za kog se radi odjava, traži se poslednja prijava, znači ovde imamo spisak svih prijava, on traži poslednju prijavu i kada selektuje tu, da kažem, poslednju prijavu, koju ćemo pronaći evo sad u ovoj tabeli, bira odjavu i unosi, znači ovo je prosto dva, da kažem, samo datum prestanka osiguranja, osnov prestanka osiguranja i bira, da kažem, dokaze i tu se završava sam proces. Naravno, evo ovo je, da kažem, samo prijav i odjava, ali imamo i pokrivene, da kažem, ostale dve aktivnosti. Ništa, evo ja ću preći na sledeći, pa ćemo proći na pitanja na kraju svih procesa. Preću na sledeći proces da vam pokažem još nešto što je malo drugačije od ovoga što ste do sad videli. I ovo je konkretno, tiče se poručbenica. Ono što smo imali konkretno kod ovog klijenta je da su oni imali negde oko, da kažem, 5 glavnih kupaca, pre svega velikih, sa kojima rade, i shvatili smo da negde imaju oko 100 dokumenta koje treba obraditi. Međutim, šta je karakteristično za ovo? Za ove pre svega, ovo su pre svega veliki kupci i pre svega kako je sada funkcionisao proces neki preautomatizacije, da su zaposleni koji rade, da kažem, kao podrška prodaji, oni su svaki dan tih dana kada znaju da ti veliki klijenti naručuju, osvežavali svoje mailove, da vide da li će stići ta poručbenica i zašto su zapravo to radili, pre svega zato što negde postojala pre svega potreba da se što pre unese nalog za izdavanje da bi magacin što pre krenuo sa odvajanjem robe. I taj proces im je pre svega bio uvek prioritet tih dana i ono što smo mi negde radili da smo skratili ovaj ceo postupak, nema prekida posla i negde na svakih 15 minuta smo podesili robota da proverava mailove, ima odgovarajuće filtere i na osnovu toga, da kažem, preuzima zapravo poručbenice. Znači šta robot radi? Prima taj e-mail, skine attachment, znači koji bude neki PDF i onda krene na osnovu tih podataka koje dobiju u PDF-u, prođe ćemo sad, krene da popunjava nalog za izdavanje i na kraju kada završi to odmah pošalje sa oznakom tog naloga e-mail magazinu da bi oni krenuli sa izdvajanjem te robe. Evo vidjet ćete sad kako izgleda, ovo je samo primer jedne poručbenice, ali u suštini šta robot ovde čita, znači broj poručbenice, ima pre svega ovde smo prikrili, znači čita adresu isporuke, to je važno, ima datum isporuke koji čita i čita ovaj bar kod, na osnovu toga pronalazi šifru robe i količinu pre svega koja se poručuje. I sad kad se on pokrene, otvara MIS2 Open, otvara nalog za izdavanje, ovo isto pre svega kao u prethodnim procesima sam login, evo vidjet ćete sad kada uđe, kada otvori nalog, on će krenuti zapravo da pročita te podatke i krenut će zapravo da unosi nalog. Za izdavanje. I on sad ide novi unos, naravno, i kreće da popunjava ove podatke. I naravno, kupca unosi konkretno tu šifru partnera, korisnika nalazi na osnovu ove adrese isporuke. To je odgovarajući objekt kada se vrši isporuka. I ništa, unosi dalje podatke, znači DPO, magacin iz kog to ide. Znači za konkretno magacin imamo pravila, znači šta odakle ide, koje smo definisali u Excelu i on sad u pozadini na osnovu bar koda nalazi šifru robe i sistema i upisuje šifru, količinu i tako za sve artikle pre svega. I ništa, kada unese sve, snima zapravo taj nalog i prosleđuje
email magazin, to ćete sad vidjeti. Bira prevoz, u napomenu vozaču, konkretno ovaj klijent unosi broj porudžbenice i tu se završava taj proces. Evo, preći ćemo na posljednji proces, pa ćemo opet da prođemo da da li imate možda onda neko pitanje. Proći ćemo kroz proces nivelacija. U suštini, šta se ovde zapravo dešavalo kod ovog klijenta je to da smo čekali pre svega da se zatvore svi, klijent je čekao da se zatvore svi njihovi maloprodajni objekti i to je bilo uveč u 22 časa. I kada se zatvore uveč u 22 časa zapravo maloprodajni objekti, tek onda oni su mogli da uzmu da rade nivelacije. I imali smo 3 zaposlena kod klijenta koji su ostajali zapravo da za sve objekte koji imaju zapravo u Srbiji da urade tu nivelaciju i nakon 22 časa su ostali da to završe, da bi to sutra za naredni poslovni dan sve bilo spremno. I ono što smo mi generalno postigli s ovim, da smo ta 3 zaposlena oslobodili da oni ovo rade i skratili smo pre svega to neko vreme obrade. I u suštini sam proces je tako zamišljen da oni postave neki Excel file na osnovu kog treba da se radi nivelacija, postoje određeno tu pravilo šta se sve radi i u suštini onda na robotu ide da popuni tu nivelaciju za svaki objekat, importuje te Excele pre svega u MIS, vidjet ćete sad, i onda knjiži te nivelacije i na kraju ono što je interesantno možda šalje, imamo mapu gde on šalje email svakom maloprodajnom objektu kada završi nivelaciju za taj objekat. I u suštini evo vidite kako to izgleda, što je opet u MIS-u. Oni postave uveče i robot se loguje i kreće da otvori dokument nivelacije maloprodaje, popuni neke određene objekte koje dobiju u pozadini i kreće sad. Poziva se na cenovnik, postoji određena logika kako dolazi do tog cenovnika i ništa, učitava se taj fajl koji su oni postavili, štikla se stavke i on importuje sve što ima. Evo ima insertovano 30.212, znači to su one, kažem, artikli koji postoje u tom objektu, knjiži se i ide se dalje. I tako, svaki objekat svakog dana koji imaju zapravo u Srbiji. Evo, pre nego što pređemo na neku dalju temu, ne znam da li možda su se sad pojavila neka pitanja, pa da prođemo ako imate nešto. Evo, ja ću ostaviti neko vreme sad ako želite nešto da pitate. Samo jedna mala napomena, s obzirom da su svima osim Lazaru isključene mikrofoni automatski, da ne bi došlo do buke, to ukoliko možda želite da postavite pitanje, čisto da znate da uključite u gornjem desnom uglu vaš mikrofon. Što idemo dalje, ja ću u nekom narednom evo sad periodu da nastavimo, pa evo imat ćemo još jedan blok na kraju ukoliko hoćete nešto da pitate. Što se tiče same tehnologije, evo da vam kažem nešto o tehnologiji, pre svega koju koristimo, u suštini koristimo Robotic AI platformu za automatizaciju i ono što je pre svega da ispričam neke stvari o samoj tehnologiji, šta je važno, pre svega imamo 4 ISO sertifikata koje pre svega garantuju bezbednost, u suštini tiču se cloud security i slično, tako da imamo ISO sertifikate za bezbednost, imamo taj trostruki sistem revizije rada robota. Ono što je važno za vas, uvek možemo da znamo šta se desilo u svakom trenutku. Znači imamo i vizualne logove i obične logove, takođe na platformi imamo i streaming opciju gde vi možete da gledate zapravo
šta robot izvršava i kako izvršava proces. Ono što imamo, taj neki jednostavan cenovnik, ne bih pričao neke detalje, će Igor kasnije proći sa vama malo više na ovu temu, ali ono što je to karakteristično, znači bez nekog capexa nemate neka početna zapravo ulaganja, znači ono što, kako radimo s ovom tehnologijom, znači sva ova neka analiza koju u početku radimo, implementacija, to ništa ne plaćate do momenta kada zapravo pustimo proces na produkciju. Kada pustimo robota da radi na produkciji, prođemo testiranje, uradimo, tek onda krećemo, da kažem, tek onda krećete da plaćate i plaćate mesečno sve zapravo dok robot izvršava taj proces. Ne obavezujemo vas ugovorom pre svega da koliko ćete da koristite to, znači to možda i pokazuje koliko verujemo u samu tehnologiju, znači možete dokle god koristite, donosi vam benefite, možete plaćate zapravo kad želite da prekinete, pre svega možete uvek da prekinete. Kažem, jednostavna je jako postavka, znači za vaš IT ne postoji ništa zahtevno što mora da se uradi, u suštini jako jednostavna, potrebna jedna virtualna mašina za tog robota i to je zapravo sve. Moram da kažem da ja ne čujem. Čula sam, ali sad odjedanput ne čujem. Sanja? Ili vi ne govorite, stvari vidim. Ja čujem Lazara odlično. Da, i ja čujem Lazara, ne znam. Ne. Ja vidim mikrofon uključen, Sanja. Jasmina, da li sada čujete Lazara ili mene? Da li da se isključim? Hoćete da postavite pitanje? Isključim i da opet... Možete ponovo pristupiti. Možete ponovo pristupiti. Mislim da ni tebe ne čuo, Sanja. Mislim da je nešto generalno. Da. Evo ga zahtjev, možeš odobriti pa da vidim. Možda je sad bolje. Jasmina, da li je sada bolje? Da li se čujemo? Šta evo da nastavimo, svakako biće snimak pa možemo poslati. Ono što bih, ajde kažem negde pri kraju pre svega prošao sa vama, to je neki put. I ako se odlučite recimo da radite sa nama, šta dalje? Ako vam ovo delo je danas interesantno, kako funkcioniše dalje ceo ovaj proces? Ono što prvo trudimo se da radimo, znači ako vam ovo zvuči zanimljivo, imate neke pre svega kandidate koji vam deluju možda interesantno, da bi mogli da automatizujemo kod vas. Ono što prvo radimo, sednemo sa vama da radimo sa, da kažem, ključnim korisnicima, definišemo sektore, trudimo se da radimo poslovnu analizu. Na toj poslovnoj analizi u suštini mi vam počnemo jedan dokument kako da se vi pripremite za taj sastanak i taj inicijalni sastanak obično traje nekih sat vremena, da se trudimo da sa vašim ključnim korisnicima, ljudima koji rade taj proces, prođemo kroz proces, da definišemo procesne korake i da vidimo pre svega prikupimo neke podatke koliko oni vremena troše, i samim tim sprem toga računamo koliko bi robot trošio i tu definišemo, da kažem, pravimo neke kalkulacije, neki ROI za vas kako biste mogli naravno da opravdate tu investiciju. Dajemo neke estimacije, šaljemo zapravo ponudu i ukoliko, da kažem, uđemo u sam taj proces razvoja dalje implementacije, ukoliko prihvatite tu ponudu, pripremimo infrastrukturu i ulazimo zapravo u tu fazu razvoja. I mi dok razvijamo taj proces na nekom testnom okruženju, mi naravno testiramo sve vreme, ali ono što je neka naša praksa da kada završimo, iskomuniciramo zapravo taj timeline, mi svake nedelje trudimo se da držimo te redovne sastanke sa vama, gde vam pokažemo šta smo uradili u toku te nedelje. Zašto? Zato što generalno korisnici se obično naknadno sete možda nečega kada vide kako robot to izvršava i tako dalje i samim tim tu dolazimo do nekog boljeg kvaliteta samog procesa. Kroz taj neki timeline koji prolazimo, znači radimo razvoj i testiranje, mi interno, ali takođe gledamo da sa vama uradimo jedan veliki test pred produkciju gde se trudimo da imamo što više primjera, što više različitih scenarija i da pustimo robota da sve to uradi. Kada
to prođemo, taj test, zapravo onda pričamo već u produkciji, šaljamo naravno tehničku dokumentaciju za svaki proces i prelazimo u neku fazu podrške. Ono što je karakteristično stvarno za ovu tehnologiju je to da ovde nemamo intenzivnu podršku. U suštini u početku prvih nedelju do 2 bude taj neki monitoring, u suštini obično možda pojavi se neki pop-up koji se nikad nije pojavljivo, koji prethodno tokom testiranja ili nešto novo, pokrijemo to, međutim kada nakon te, da kažem, nedelju, 2 stabilizujemo taj proces, jednostavno, da kažem, ne postoji neka veća podrška, mi imamo jedan određen broj klijenta, ali stvarno nemamo neku podršku, isključivo se to svodi na neke nove zahteve i na neke dorade, ali neku redovnu podršku robot kada jednom krene da radi, izvršava taj proces i tu nemamo neku intenzivnu pre svega aktivnost. Što se tiče nekih referenci, ovde pre svega referentna lista, klijenti sa kojima smo radili, evo ja ću neke pomenuti, Strauss, Dexico, Beosport, Baxbet, Sport Vision, Silbo, Fashion Company, Karin Komets, Dunav osiguranje, Merkur osiguranje itd. U suštini, kažem, različito su dosta procesi, imamo kod različitih klijenta možda iste procese, ali se rade na drugačiji način, tako da ovo je neka, da kažem, pre svega neka lista. Hvala Igore, hvala kolega Lazare na sjajnoj prezentaciji. Ja se nadam da vam je ovaj kratak webinar bio koristan i da vam je sad nekako jasnija slika šta zapravo robotska automatizacija procesa može da učini za vas, vaše procese u kompaniji.